Gospođo Zlatković, evo, da kažemo, osvanuo je u novinama interesantan naziv kada su apoteke u pitanju. Zapravo ne bismo mogli ni da kažemo da je interesantan ako uđemo dublje u tu problematiku, a pitanje je u stvari ima li leka za državne apoteke. E sada, kada smo se pripremili za ovaj razgovor, vi ste pomenuli da ovde, da kažemo, značajnih nekih problema nema za sada i znamo da brojne apoteke u Srbiji rade u otežanim uslovima. Mnogima su računi blokirani, tu ima raznoraznih problematika i kada je kadar u pitanju, apsolutno sve. Recite nam, u čemu se ogleda uspeh vašeg poslovanja? Kako negde uspevate da izbalansirate trenutak ekonomski najpre i posao i tržište, uopšte sve ono što prati vaš posao? Da. Zaista je jako teško vreme za državne apoteke i nije slučajno taj naslov u novinama, mada je problematika aktuelna već 3 godine kod nas u državnom apotekarstvu, da tako kažem. Problemi na koje smo mi ukazivali zaista još pre 2-3 godine, nažalost, sada eskaliraju, da tako kažem. Tako da sada neko je od nekih apotekarskih ušao ranije u problem, ali činjenica je da smo svi u istom problemu, da tako kažem, u jako otežanim uslovima radimo i poslujemo. Ono što ste mi pitali za našu ustanovu, zaista je zadovoljstvo što još uvek, ja svima kažem kad me neko pita kako poslujete, ja kažem još uvek dobro. Jer zaista nije to za neku pohvalu sada, jer okolnosti su jako, jako teške. Mi zaista još uvek poslujemo dobro. Šta da kažem, ja ne mogu da kažem da to drugi nisu radili, naravno, postoje raznorazni problemi, ali eto, mi smo se maksimalno trudili da budemo racionalni i što se tiče kadrova, i što se tiče troškova, i što se tiče ugovaranja nekog domaćinskog poslovanja. Naravno, kažem zbog svih ostalih kolega, ne kažem da to drugi nisu radili, samo što su ranije ušli u problem. Eto, mi smo na sreću, uspevamo još uvek da budemo i pozitivni i solventni i ne kasnimo naravno sa platama, nemamo dugovanja još uvek od dobavljača, snabdevanje lekova ide normalno, mi svoje obaveze izmirujemo za sada uredno, tako da time zaista mogu trenutno da se pohvalim, ali su problemi veliki. A kadrovski kako stojite? Ima li tu nekih problema? Mi imamo problem sa manjkom kadrova. Nas je ova uredba vlade zaista nas ograničila u tom smislu. E, to je ono što sam govorila prethodno. Mi smo uvek gledali da budemo racionalni i kadrovski. Po principu kad nam bude trebalo da primimo novi kadar. Međutim, ova uredba je nas malo zatekla da zaista mi imamo problem sa manjkom kadrova. Mi trenutno imamo i po Ministarstvu zdravlja i po onoj uredbi 53, na toliko smo zacrtani, da tako kažem, 53 na neodređeno i imamo 5 na određeno. E sada, mi smo se malo čas i šalili kao koje lekove vi koristite da biste bolje poslovali, da bi vam bolje išlo u odnosu na druge apoteke. I rekli smo donekle, prosto negde da, balansirate onako kako znate i umete i onom čime raspolažete. Recite mi koliko ima apoteka u gradu i punktovi po selima. Kako stojimo brojčano, čisto da negde damo da, taj apotek? Mi imamo 10 apoteka. I imamo, što vi kažete, te punktove nekih 3 po selima. Tako da to je eto, neki naš skor. Kažem, možda smo imali i mi u planu, jer vi ste svedoci koliko su se apoteke otvarale, ali eto, mi kadrovski smo ograničeni, to je još jedna ovako nepovoljnost državnih apoteka. I na kraju, hoće li biti nekih poskupljenja? 2017. godina je počela uveliko. Hoće li tu biti nekih pogodnosti ili poskupljenja kada su lekovi u pitanju?
Kada su lekovi u pitanju, zaista, ja jedino što mogu da kažem da lekovi koji groj idu na recept i ono što ide na teret fonda za Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, to sigurno neće biti tu nekih promjena zato što to nabavka ide preko centralnog tendera, ugovori su potpisani, znači to su te cene. Što se ostalih cena tiče, tu zaista ne mogu ništa da kažem, jeste da određuje Vlada Republike i fond najviše cene lekova koje mi svi poštujemo, tako da ne očekujem, ali ne bih mogla da garantujem. Za sada stanje redovno. Za sada da. Za sada da.